čekam šta se ovde događa. Ovde možda treba prekinuti niz, a? Ne, nego ovde treba ući. Ajde vidim šta se dešava. Wow. Wow. Okej, šta je ovde? Aha. Aha, prika moj. I to treba neka druga boja. Ne. Treba isto žuta. Treba isto žuta. Ali ne, ne mora žuta. On će mene svakako juriti, jel' tako? Samo da vidimo. Jesi ja odavde došao? Oh shit. Dobro, dobro. Da, on će mene svakako juriti. Ajde, ovako ćemo. Da. Pa da. On je sad poučen prethodnih nekim iskustvima, sad počinje filozofija u glavi. A onda vam igra ovako pukne neki level koji je u principu prost. A vi već očekujete unapred da će opet biti neka komplikacija i onda previše počnete da filozofirate. To je čudo. Okej, ovde je neki clusterfuck, ali najstrašniji clusterfuck. Ovde je izlaz. Ajoj, brate. I ovde treba dovesti... Koji je ovde fazon i kako se ovo otvara? Jasno. Ovde ja sad kad otvorim, ovde će biti zajebancija, gle sad. Koje si ti boje, majke ti. Wow. Ovo su sve zarđale, brate, pa ovo ništa ne radi. Aaaa, ubit će me! No! Okej, ajde ovako. Čekaj, je li ovo meni otvorilo exit ili šta? Uuuu, shit. E, ovo je zajebancije. Ne, ovo je meni dalje zatvoreno. Au, tu si, brate. Šta sam ja sad ovde uradio? Ubi me do zore, jao, znam. Sad treba da vratim ovu kuglu nazad. Okej. Ega, Vladimire! I šta ih je, bog te. A nisam ja tamo još otvorio to. Nisam. A šta nisam? Sad ću ovde zaginuti, nema šanse ovo da prođem. Ili prošao sam. Nešto sam ja ovde još zaboravio. Okej, ovo nek ostane crveno, a ovo ćemo pretvoriti ovako i bacit ćemo ovako. Okej. Ono ćemo pretvoriti u ljubičasto. Kakve zajebancije. Thank you.
Dobro, i sad mi treba plava još, čini mi se. Evo je, tu je, prati me. Treba mi još plava, da. Evo, ja mislim da je konačno sad ovo... Da. Sad bi trebalo tamo, jeste, otvoreno je. Koje zebancije. Achievement unlocked, desperate measures. Wow. Okej. Okay. Ovde sad ima i ovi jastučići, vidi, vidi. Ajoj, ja ovde treba nju da vodim. Wow, što sam to uradio? Zašto sam to uradio? Zašto ne gledam šta stiskam? E, ovo je već parabolična slabotaža, drugari. Okej, okay, plavo. Dobro, ovo u principu nije teško, jedino što se treba polako voditi. Jel? Bravo, Vladimir. Ha, interesantno je, definitivno. Kako s jednostavnom idejom. E, ali ovde sad više ne treba da... E, eto ga. Dobro. Kako s jednostavnom idejom se postiže interesantno... Interesantan gameplay. Okej, okay, ajde vidimo šta je ovde. Aha, zašto ovde ima dve kugle? Ok, zato što ćemo jednu morati da izvadimo. Dobro. Ovo je ljubičanstveno i tamo je ljubičanstveno. A, dobro. Pa ništa, meni u principu šta je, koja je ovo boja, žuta ili šta, ne vidim jebote, ono, tako je neka, naranđast, ovo je naranđast. Da, ali ono ne može nju da pomeri. One se sudare i onda ne mogu da... Ništa, ajde, sad su se sutarile pa zaglavile. Okej, okay, ajmo i ovo nanovo. Da, ovo ga hvata. Moram da pomerim ovde na jednu, levu ili desnu. Okej, okay, ovo sad mogu... Da li će ona moći sad ovde da prođe? Neće. Ajde da puknem neku... E, moći će, odlično. Aaa, sunce mu... Pa čekaj, Vladimire, ti možeš ovde da menjaš boje. Na ovu mogu da menjam boju, jao. Dobro, nema veze, ajde. Treba će mi ovo i ovo. Treba će mi ovo i ovo. Hvala ti. Zveze ovako. Ovde naranđasta ide. To je to. To je to. Još jednom ponavljam. Jednostavna ideja, a... Napravljeno svetski. Odlično napravljeno. Okej, da vidimo šta je ovde za bancija. A, vidi, vidi, vidi. Ovde je brisač.
Kako si uvek tu gde ne treba da budeš? Jebem li ti supicu? Ok, ovo otvara i ovo otvara, a onda... Mati moja... Mati moja, kako će se ovo... Čekaj da vidimo, ovo otvara... Aha! Ovo sad treba, jasno. Ovo otvara prvo ovo, a onda ona treća otvara tamo. Jao, brate mili. Kuku! Okej, ovde crvena... Pa, ovde crvena... A šta je ovde, bok te tvoj? Tamo je negde ključ za ovo. Više ja ovde mogu da menjam boju ove. I šta je da probamo ovako? Aaaa, jasno. Sam ja sad ovde uradio, majko moja, vidi ovde zajebancije. I ju. Zašto je ova zelena ovde? Čekaj da vidim. Zašto ovde imam ovu zelenu, a ovde imam ovu običnu? Aj mi kažite. Zašto imam ovde zeleno polje, to me interesuje. Jao, pa ja sam se zeznuo. A, nisam. Nisam, gledajte sad. Jesam. Kako sam ovo glupo odigrao. Sad je kasno, Vladimira. Oh god, kako sam se zeznuo. Oh, Vlado, Vlado. Kako sam ja ovo bio rešio? Vrlo lako, jel' tako? Ja sam actually... Ovde je ofarba, ona će ostati. Da vidimo
da li će ovako raditi. Da. Zato je stavljena ta zelena. Sad ću vam pokazati zašto. Znači ovo sad ostati ovde. Da, dodiruje ona ključ. To je to. Sad jedino je... A nije je. Nije za zancija. Ne, slučajno sam... sišao s vrata. Ajde opet. Koji je ovde clusterfuck? Pa dobro, ništa crvena samo, je li tako? Očinilo, kako ću ja proći ovde? Čekaj, ko je ovde zebancija? Kako ću ja ovde da prođem? A, dovešću ja još jednu lopticu. Pa mora tako biti. Ne vidim kako drugačije. Da. Ovde je zelena, okej. Sve zarađale, ali... Okej, evo ga exit. Ovde je sad samo fazon u bojama. Okej. Treba sve da stoje na istom mestu. Zelenu više ne mogu da menjam. Zaboravio sam totalno da i tako smućkane boje mogu još jednom da pogodim pa da postanu ova neka neutralna ili kako je zovem rđa boja. Mozak malo već ne radi. Okej, ajde vidimo. Šta je ovo? Ovo je nešto novo. A ne, to je, aha, to je ovo što može da se farba. Wow, šta je ovo ovde? Kakva je ovo zezancija? Labirint! Okej. Da li sam ja ovde već prokockao šansu? Ja bih rekao da da. Da li sam ja ovo trebao da pogodim nekako u trenutku kad... Čekaj da vidim, šta je tamo? Ništa. Da, izgleda je to fazan bio. Ne mogu ja više nju vratiti, ajmo, ništa. Ovo će biti interesantno. Wow. Aaaa, me zeznulo. A sam se zeznuo. Prerano sam opalio dole u onaj... Ajmo ovako, pa ovako. Sad ćemo sačekati da
Ovi perači, a da, ne možemo sačekati da ti perači, Vladimire. Da. Ništa, onda idemo okolo. Mislim ja to dobro. Jesam. Labirint time. Ok, ovdje je čor sokak. Vidimo šta je ovdje. Izgleda smo u boli izlazi s prve. Odlično. Okej. Okay. Imamo jedan koji ne može da se menja. Majke, mogu se pa podrljim. Crveni, crveni. Ovo će biti interesantno. Da, da. Što je ovo ovdje ovako namešteno? Šta je ovdje fazon? Znam šta je fazon. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Da, Vladimire, samo što si prethodno trebao prvo da promeniš boje ova dva. Okej, okay, ajmo ovako, ajmo prvo ovako. Ajmo ovako. I ovako. To je to. E sad, ajmo žuta, žuta. Crvena, crvena. I... ajmo ovako, plava, plava, crvena, crvena. O, bog te, kakva zapetljancija. Tch, what the fuck? Ovdje već imamo... ok, treba mi ova. Pa ništa, ajde ovako ćemo onda to. Ne smemo ovo više da gađam, jel tako? Da. Ajde ovako. Ovdje imamo narandžastu. I ako još jednom puknem... čekaj da vidim samo, a koji mi je treći? Treći mi je fraj. Da, da. Čekaj, ko je ovo, šta je ovo, ovo je bilo ovo plavo, šta? Viš kako je ova
postavljena nezgodno, majku mu. To je ljubičanstvena. A pa tu meni fali još jedna, ja ni ne gledam koji sam konj, brate. Kakav sam konj. Ovako, ovako, i ovako, i ovako. To je to. How time flies. Hajde ovako. Pa ovako. Pa ima ova crvena. Da li tu crvenu da... Ajde ovde da je sklonim s ove strane, ali ne vredi mi to, brate mili. Ja sad treba nešto tamo drugo da... Šta sam ja otvorio s ovim? Aha. Tamo je neka crvena, čini mi se. Kako ja nju da izbacim? Jer ja ako spustim ovde jednu, ja sam automatski zarobljen ovde. To je problem. Da li ja nekako mogu... Ne mogu. Ne mogu ovde da udarim. Moram nekako... Puknem ovde crvenu. A, pa nisam video. Ja sad se možda zajedno. Nisam, ajde, pući ćemo ovo. Nisam video da iza... Da, to je sada to. Au, brate, mili. Evo ga, exit. Huuu, definitivno vežbanje mozga.